Zrenjanin je poznat kao grad koji neguje svoju kulturu, tradiciju i običaje, a isto tako i kada je igra u pitanju, to smo imali prilike više puta da se uverimo na raznoraznim manifestacijama. A meni je sada izuzetno zadovoljstvo što ću vam po prvi put predstaviti jedan mladi klub folklornih igara, kulturno-umetničko društvo Đerđev odavde iz Zrenjanina. Sa mnom u vikendici danas su i osnivači pomenutog KUD-a, a to su Milorad Đurić i Jelena Viskup. Dobrodošli pre svega u vikendici. Bolje vas našli. Evo sada negde u ovom periodu, ali tako obeležavate godinu dana kako ste se osnovali. Međutim, to nije apsolutno, da kažemo, slučajno, s obzirom da se oboje dugi niz godina bavite folklorom. Ali kako ste došli na ideju da osnovite svoj KUD? Hoćeš ti, Jelena? Evo ću dama da ima prednost. Pa, nažalost, prestali smo se da igramo posle nekog dugog perioda i nekako posle okupljanja, druženja, pošto smo, jel da, naravno, ostali u kontaktu nakon igre u drugom KUD-u, poželjeli smo da ponovo igramo i da nastavimo tamo gde smo stali i prosto nekako... Dakle, da ti jednom uđe u krv ta igra, tako to nikada ne možete da zapravo zaboraviti, da prestanete. Upravo to, nismo mogli da prestanemo, nedostajala nam je to i naravno da je onda ta ideja došla nekako i spontano i prosto nije ništa mogla da se zaustavi. E sad, pretpostavljam da bi se osnovao jedan KUD, treba da postoji određen broj zainteresovanih, je li tako, da u isti dolaze. Koliko je tu bilo teško ili možda lako da privučete ljudi? Naravno, kao i svaki početak, teško je bilo. Počeli smo sa malom grupom, sa svega par dece i bilo je onako, pitali smo se da li će to uopšte zaživeti, kako će to teći. Međutim, evo danas imat ćete prilike da vidite veliki broj dece. I drago nam je što dolaze i broj se povećava. Evo, upravo kada sam je samo najavi pomenula tu negde tradiciju i kulturu, koliko evo danas roditelji svoju malu decu imaju običaj da dovedu, da upoznaju naše, da kažemo, tradicionalne folklorne igre ovog kraja i da ih upišu u ist? Pa, ja mislim da su te neke generacije, mama, da su se i oni nekada bavile folklorom i prosto znaju kako to izglede, koliko je bitno negovati tu tradiciju i pre svega koliko je lepo družiti se sa decom koja igraju folklor, tako da mislim da zbog toga odluče i da dovedu decu da vide kako se izgleda i da budu deo toga. Milorada, ove se mudro smeška. Šta je to, Milorada, šta je to? Vas se ove godine nije dalo prosto da okrenete leđa tom folkloru? Pa iskreno da vam kažem, pre svega i prvenstveno ljubav ogromna prema tome i jedan onako, rekao bih, način života koji je jedan folkloraš kad krene od malih nogu pa kasnije postane pravi igrač, to je jedan put koji može donese samo jedno drugarstvo, jedna divna poznanstva što ovde u Srbiji, u našoj zemlji, što u inostranstvu, tako da jednostavno i želja i potreba da se to znanje prenese na decu i na naraštaj koji dolaze. Da li ste vi danas zadovoljni na koji način prenosite upravo to znanje? Iskreno da, zato što smo utkali jednu ogromnu ljubav prema tome i temeljno prilazimo uopšte svakoj igri i svakoj oblasti koju radimo i tako dalje i nailazimo na zaista jedno veliko razumevanje kod roditelja i kod same dece koja su zaista željna da nauče nešto što nas krasi i tako dalje, a mi zaista imamo bogatu tradiciju folklora i... Eto, malo čas Jelena je rekao da ste počeli sa par klinaca, ali tako? Međutim, danas vaš klub broji oko 60 članova, tri grupe. Tako je, to je samo dokaz da se dobar glas daleko čuje. Tako da, jeste, imamo malu grupu koja od 4 do nekih 7 godina, to su oni početnici prava, oni klinci koji... Da li je nekad, baš kad smo kod tih godina, odnosno donje granice, rano, suviše rano početi? Pa da vam kažem, jeste i nije, ali generalno čim dete pokaže volju i želju za tim, vrlo brzo ono počne da sluša ritam i tako dalje, to u ostalom roditelj najbolje zna kako ide kod deteta. Tako da, ta mala grupa je od 4 do 7 godina, ova ozbiljnija grupa je od nekih 8, 9 do 12, oni su već
već u nekom ritmu, u igračkom i tako dalje. I imamo u ovoj grupu mladih veterana. A to da napomenemo, veterani od koliko godina? Veterani, dakle, jer je kažem, velik raspon. Starostna granica ne postoji. Prosto je negde od 35 pa do 85. Tu nema. Dokle god osjećate se tako dobro da možete da igrate. Apsolutno. Bitno je kako se vi osjećate i da ste... Ili imate, ko vam je najstariji član, eto baš kada smo kod tih godina? Najstariji član po godinama, pa 50 godina jedna gospođa, to je limit, trenutno limit. Trenutno, tako je, sve je ispod toga što se tiče godina, su igrači. E sad, negde aktivno, sad da kažemo, bavite folklorom od septembra prošle godine. Tako je. Gde ste imali priliku da nastupate do sada, da li ste razmišljali možda učešću na nekim takmičenjima ili možda manifestacijama koje nam dolaze ove godine? Apsolutno. Nastupali smo u osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš, Dani zelene jabuke, pa smo nastupali u istoj školi, ali za Svetoga Savu i izuzetno je bilo propraćeno i puno. Nastupali smo na RTV Vojvodina u emisiji Dodati život godinama i evo nas i ovde. Sada i ovde, jeste. Jako mi je prvi, ali nadam se ne poslednji put. Iskreno se nadam. Jako mi je velika čast što smo ovde. I jednostavno sad ide period kada se dešavaju i festivali i nastupanja i putovanja i bit ćemo izuzetno aktivni po tom pitanju, tako da pojavljivaćemo. Mi vam u svakom slučaju želimo i puno uspeha. Ja sad jako radujem, a verujem i naši gledalci, da vidimo vas i na delu. Šta je to što ćete nam danas izvesti? Biće nam zadovoljstvo. Možemo da čujemo šta ćemo videti? Vidjet ćete igre iz Leskovca. Tako je, vidjet ćemo malu početnu grupu igre Šumadije. Veterane vam ovaj put nismo doveli, ali ja se iskreno nadam da će biti... Možda će nam trebati veći studij, jel tako? I koristim ovu priliku da pozdravim gledalce Santos televizije i vaše gledane emisije Vikendica i zaista mi je čast što sam danas ovdje. Ajde da ih podsjetimo i gde to mogu da vas pronađu, ali tako gde se održavaju vaši časovi. Tako je, Jelena, izvoli. Hvala. Probe se održavaju ponedeljkom i četvrtkom. Od 15 do 7 je mala grupa, pa imamo do pola deset. U osnovnoj školi Petar Petrović Njegoš. I ovom prilikom bismo zahvalili direktoru te osnovne škole, pošto nam je ustupio taj prostor. Gospodinu Brnješu. Gospodinu Brnješu, svakom čast. Jer kao na početku nismo, naravno, nemamo još svoje prostorije, tako da nam... Mi smo krenuli od nule. Bitno je da ima ljudi koji imaju sluha, je li tako, za ovako lepe stvari? I jednostavno počeli smo da rastemo, napravili smo prve korake i... Ja ne sumnjam negde, imam neku dobru intuiciju, intuicija me retko prevari, da ne kažem nikad. Tako da verujem da ćete daleko dogurati. Hvala vam puno još jednom na gostovanju i hajde sad da vas vidimo. Ja ću još samo zamoliti vas da kažem da vršim upis cele godine i da kogod je zainteresovan dođe u osnovnu školu da nas poseti, da vidi i da bude naš član. Hvala vam još jednom. Svakako, hvala. Hvala.